Ja sam Stefan Vuković, dolazim iz grada Šapca, iz plivačkog kluba Delfin Šabac i danas sam plivao 3 km na današnjem maratonu koji je organizovao Tri svim na Srebrnom jezeru. Plivao sam na dosta maratona iz Tri svima i najlepši mi je bio preprošle godine iz Kostolca. Svi maratoni su prelepi i sve je lepo organizovano i bezbedno. Danas mi je bilo baš lepo što sam plivao na ovom maratonu i što sam osvojio ovu finišersku medalju na 3 km i maraton je ovako bio baš prelep.